A u Srbiji se godišnje pre vremena rodi 4000 beba, a u dečijoj bolnici u Novom Sadu oko 500. Kako bi mamama, bebama i doktorima olakšali rad i brigu o prevremeno rođenoj deci, jedno udruženje pokrenulo je humanitarnu akciju i opremilo nameštajem odeljenje neonatologije u dečijoj bolnici u Novom Sadu. Naša Milana Kuragić nam donosi detalje. Milana, koje udruženje je došlo na ovu sjajnu ideju da donira nameštaj dečijoj bolnici i kakav nameštaj je u pitanju? Kolege udruženja roditelja prevremeno rođene dece Optimistike početkom prošle godine krenulo sa akcijom da doniraju potpuno nov nameštaj neonatalnom i pedijatrijskoj intenzivnoj nezi i terapiji ovde u dečijoj bolnici i uspeli su u toj svojoj misiji. Uz pomoć raznih donatora prikupili su sredstva negde oko 6000 evra. Detaljnije će nam svakako reći motor čitave ove akcije, to je predsednica udruženja Optimistik Dragana Popov. Dobro jutro, dobrodošli u naš jutarnji program. Dobro jutro. Evo da kažemo, odakle ideja uopšte da započnete ovu čitavu akciju, zašto baš ta ideja o neonatologiji i koji nameštaj ste donirali? Ideja je potekla od nas roditelja. Videli smo da doktori imaju problema sa nameštajem, a i nama je bilo nekako da ulepšamo taj prostor, da budu boje onako kakve nama odgovaraju i nekako roditelji da se osjećaju prijatno u tom ambijentu u kojem ostaju ponekad i po više meseci. Koji nameštaj ste donirali? Donirali smo komode koje su za pacijente, donirali smo ormare koji su isto za pacijente, ali pomažu i doktorima u njihovom radu. Svakako, naši gledoci će imati prilike u toku ovog uključenja da vide kako to tačno izgleda. Sada, i vas je u jednom momentu, da tako kažemo, život doveo do neonatalne i pedijatrijske intenzivne nege i terapije. Iz vašeg ugla i prosto iz ugla majke prevremeno rođene dece, koliko je ovo veliki korak za njih i koliko će im bar malo olakšati brigu njihovim prevremeno rođenim bebama? Pa roditeljima će to puno značiti, majkama pogotovo, jer mi silazimo dole i hranimo naše bebe i bodrimo ih. Kao i očevima koji dođu u nekim određenim, o nekom određenom vremenskom periodu imaju mogućnost da dođu da vide svoju bebu. Mnogo je lepše kada je taj prostor prilagođen nama i kada je nama prijatno u njemu, a nekada se osjećamo... Inače se osjećamo jako loše, pa sada da bude i u lošem prostoru. Koliko je bilo teško prikupiti sva sredstva? Pa nije bilo teško. Dosta se tu ljudi uključilo i bilo je puno donatora koji su bili otvoreni za nas i kada su čuli o čemu se radi, svi su drage volje prihvatili taj izazov. I hvala im svima, hvala svim donatorima i hvala stolarima i hvala svim roditeljima koji su učestvovali u našoj akciji. Hvala i vama na ovom razgovoru i svaka čast što ste pokrenuli i istrajali u svojoj misiji i što će sada majke sa prevremeno rođenom decom i doktori imati lakši posao ovdje. Jeste. Hvala i vama što ste nas ispratili od samog početka. Nastavit ćemo i dalje ako budete organizovali bilo kakve akcije. Prijetan dan. Pored toga što će barem malo olakšati brigu roditeljima ovaj nov doniran nameštaj kada je reč o njihovoj prevremeno rođenoj deci, definitivno olakšat će i rad doktora sa pacijentima na ovom odeljenju. Koliko ćemo olakšati rad, reći će nam moj sagovornik, načelnik neonatološke i pedijatrijske intenzivne nege i terapije u okviru dečije bolnice u Novom Sadu, Slobodan Spasović. Doktore, dobro jutro, dobrodošli i vi u naš jutarnji program. Dobro jutro, dozvolite da vas u ova teška vremena pozdravim ispred Instituta za zdravstvenu zaštitu dece i omladine Vojvodine jednim radosnim povodom, pre svega za osoblje neonatalne i pedijatrijske intenzivne nege i terapije koje, zahvaljujući donaciji koje je organizovalo udruženje roditelja prevremeno rođenih, rođene novorođenčadi Optimistik, stigla na naše odeljenje. Ova oprema će poboljšati svakako ne samo uslove rada, ne samo lekara, nego i medicinskih sestara, tehničara i nemedicinskog osoblja na našem odeljenju, ali svakako i uslove lečenja prevremeno rođene, ročne novorođenčadi koja se leče na odeljenju neonatalne intenzivne terapije, ali svakako i roditelja koji su smešteni, pre svega majke koje su smeštene uz svoju životno ugroženo prevremeno rođenu i ročnu novorođenčad.
Vidi se već značaj i vidjet će se i u budućnosti ovog doniranog potpuno novog namještaja. Svakako u potpunosti u pravu. Nadam se da ovakve akcije neće stati s obzirom da su potrebe našeg odeljenja praktično tekuće. Svakoga dana iskrsavaju neki novi problemi, znači koje, zahvaljujući ne samo ovakve donaciji Udruženja roditelja prevremeno rođenih, nego i drugih donatora, uspešno rešavamo. Hvala vam da ima dobrih ljudi i hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vama. Dakle, zahvaljujući volji i istrajnosti Udruženja roditelja prevremeno rođene dece Optimistik, neonatalna i pedijatrijska intenzivna nega i terapija u dečijoj bolnici u Novom Sadu dobila je potpuno nov nameštaj koji će, čuli ste, makar malo olakšati brigu roditelja sa prevremeno rođenim bebama, ali i rad doktora na ovom odeljenju. Mi još jednom pozdravljamo ovo zaista fenomenalno humano delo. Kao što smo rekli, znači se vidi već sada i čuli smo to, a bit će veliki značaj i u budućnosti definitivno. Toliko za ovo uključenje. Studio. Zaista lep poduhvat i hvala ti što si nas obavestila o ovome.